Igor Savić, parodična priča, baj, momci sa selo. Kućište, kompjuteri kućište, obaram sistem, obori mi sistem na monitoru, ali ne može, obori sistem kućište, kompjuteri kućište. Ti uvode monitor lebac ti jebem. Ti uvode monitor lebac ti jebem. Ti mi trebaš, ode vam. Lebac ti jem udari od kalju neku vam, mal ne pade i monitor i sve u materinu. Pa di si bača? Ej, gdje si druže moj? Ja ga poznaješ? Pa znam, pa gdje Znaš si šta druže? da kupi koncentrat? Da. Istero si me bio, istero si, a? Nije bilo u redu. Tražiš koncentrat, a prodajem A kompjuter. Miko, nemoj zebati. A, si kompjuter sad. Evo, kompjuter Monitor. Miki, A? imam problem Miko. Kakav problem? Pa veliki, znači, treba da mi obaraš sistem. A ne može druže sistem da se A? obavlja. A gdje ti kućište? Šta kuć? Pa od kuće sam došao. A od kuće da, ali kućište treba A, doneseš. Što radimo sistem? kući sam bio. Ma čovječe, kućište treba da doneseš. Kućište, ne može raditi sistem na monitor. Pa od kuće sam došao u lokal. Pa druže, ja pričam španski. A druže, ja pričam meksički. Evo ti, znači, ovo Miko, idem da jedem glasan ko vuk, da pojedem hamburger do tresem s Druže, nogu. ne razumeš ti. I ti Ja to ne znam pravi, šta ja si odam, šta. a? Bože ti pomozi. Pa treba kućište, idi iz koji si doneo kućište, gdje ti je? Šta je kućište? Gdje si ti stao s autom, tu? Pa nisam, ja sam došao pešaka dotrčao, 10 km. Aj, ja. Ovaj šta Pa sam... druže, moraš otići, vratiti se po kućište. Ne mogu da radim sistem, kako da radim sistem? Pa druže, ovdje je kompjuter, ovdje ja Pa gledam sve. znam, ja ti tu gledaš, ali to je povezan kabel do kućišta. A o Miko, pa da Onda mi... vidiš, vidiš ovo kućište, vidiš ovo, Aha. tako to izgleda. A u lebas nije, pa da mi nije krmača pojela kućište. Evo to sam... Držim u oboru to. Ne znam, druže. Ali, ne znam. znači, ako je Pa pojela... stalno problem s tobom, stalno. Ako je krmača pojela, znači neće dobiti rane od preklupača 2 mjeseca Tako da je. bude. Eto, kazni. Znači, da donese kućište. Da. Nek stoji Miko, to tu idem da otresem hamburger pa dođe za 2 sata. Ajde, važi. Ajde u mater. Ajde, vidimo se. A? A, majko, Ajde, ovi slušate, mater. ja ne znam šta to dešava. Pa terajte se u mater. Ma, ajde. Ao, majko Boži, ovi izglušace, ja ne znam. Pa da li je moguće da u 21. veku ljudi ne znaju da se sistem radi na kućištu, a ne na monitor? Šta on kaže, ikonice? Pa dođem do onih glavom u ovo. Ale, bastijen, trčao sam 10 km mu donesem kutiju, majku ti. Bastijen! Druže, polako, Pa polako. trčao sam, pusti me, znači 10 km pola do gušao sam. Si donio kućište? Evo Miko, donosam, kutiju. Pa ne kutiju, čekaj. Znaš kako sam trčao, znao sam se ispod pazuhica, ne do bog. Pa da, ali gdje ti je kućište? Joj, droži, iz Pa jesi- Glušaca dolaziš, donosiš prvo. Pa ovo sam našao ispod krmače, sve ko kutiju, evo ti kutija, nemoj mi jebati više druže. Ma. Hoćemo mi da obaramo sistem, ili nećemo? Ne možemo tako da radimo, ne možemo. Ti ne znaš Pa ja- uopće šta je kućište, ja ne mogu da objasnim to. Si, kutija. Monitor nosi, vraćaj. Ovo kutiju si donio. Šta će mi kutiju? Pa Kako jebate mogu da kutija, sistem? kutija. Ajde, stavi. Ujen. Nemoj me Miko! Pa nemoj gađati Miko. Pa daj bre, nosi bre ovo sve. Slušaj Miko, Ajde. hoćeš da obaraš sistem? Ma kakav sistem, ajde bre. Prošli put imam problem, traži koncentrat, sad ne znaš šta je kućka. Ama druže, ja imam na ovom sliku, ja ne znam u čemu je problem. Ajde da te ne Ja sam vidiš. imao sliku na ovom. Ma imao si. Daj da te ne vidiš. Slušaj Miko, Teraj se bre. popišam ti su sve radnje. Ajde. Ma teraj se. A teraj si ti jebate Ajde. radnje, popišam ti na sve radnje. Ovi Jebate izlušate mi radnje. dolaziš. Ajde. Šta je ovo, udarim glavom u zid. Neću više da radim ovaj posao. Ovo je strašno kakav je ovo narod. A, su ljudi popucali psihički. Miko! Pa šta je sad, opet? Neću sistem, reci mi, da ne znaš da ima ovdje auto otpad neki. Ima blizu tu je blizu, ajde, nemoj više druže ulaziti, A? radiš. Ma daj da te ne vidim. Ma nemoj da uzem monitor, Ajde, polupamo zemlju, ma nemoj mi Traži jebati. tamo A? u Šabac idi u Šabac, ajde. Treba mi auto otpad, Miko. Pa možeš ići samo u Pa Šabac, serem ajde, su radili. ajde. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbijan i zaprati ga. Eto, brose, završeno još jedan priča, nastavak epohije. Svaka čast. Mačanskoj Mitrovici, ovo je kraj. Mačanskoj Mitrovici, Max Computers, najbolja kompjuterska oprema. Vidjeli ste već gdje je izlog svijet, većina i znači, tako da tu čovjek radi A, sve, znači znači. obara sisteme, prodaje sve komplet, znači rce, prce, dođite, kupite, ja idu materinu odo, ja da vučem đubre, nema više vremena, ajde. Momci sa selom.